naš i vaš gost ovog jutarnjeg programa jeste gradski većnik Nenad Đorđević. Dobrodošli i hvala što ste izdvojili vreme za naš program. Hvala na pozivu i svako dobro vam želim. Imamo nekoliko tema za razgovor, ali počet ćemo od one koja je najaktuelnija i najlepša trenutno. Dakle, ove godine u Vranju se obeležava 100-godišnjica postojanja tenisa, ili kako ćemo drugačije reći, od kako se tenis u... 100 godina klubskog tenisa u Vranju. Tako je. Šta ćete nam povodom ovog lepog jubileja reći? Pa pre svega, što kaže, to je veliki jubilej, gde mogu malo gradova da se pohvali time, čak i kada je u Vranju postojao tenis, prvi teniski klub koji je otvoren jeste na Paliću, odmah iza toga u Vranju, tako da u tom periodu nije ni Beograd imao, ni predstavnica naša ne imala teniski klub koji je bio formiran ili radio, tako da je to veliki jubilej. Mi znamo da prvo, kratak uvod, onako kako su nastali ti neki prvi koreni, mi smo dugo bili po Turcima. Kad smo se oslobodili, grad Vranje je bio najveći grad ili najveće mesto koje se sa Otomanskom imperijom graničilo na neki način, i tu su stalni kontakti su bili određenih poslovnih ljudi iz Turske, tako da je i konzul jedno vreme boravio posle toga u našem gradu, radio različite poslovi, obitavao u našem gradu i volio da igra tenis. Tako da je on tražio, u tom trenutku ni igralište ili stadioni nisu postojali, tako da je on tražio jednu površinu, neko mesto da mu grad ili naše Vranje obezbedi, da bi on mogao da igra upravo, da se bavi ovom sportom, odnosno ovu igru koja je bila u tom periodu, vidiš, Turci su znali, Vranjanci ne. Da. To su nekad, to je vezano bilo već oko 1903. godine, znači više od 100 godina, ali se klub 1924. onako zvanično formirao. I tu je njemu obezbeđeno jedno mesto u bašti, kako su tada rekli, u neposrednom okruženju crkve, gde je sagrađen jedan teren i on je tu sa svojim saradnicima, odnosno svojim prijateljima igrao tenis. I tu su bili, sve su to platili naši mališani iz našeg grada, Marko Vramović, Đorđe Đorđević, Bonde, Dragoljub Mihajlović, Jordana Ćimović, i kažem, oni su tu skupljali lopte, gledali tu igru, i to su neki počeci kada se Vranje, onako, naš grad upoznaje sa ovom igrom. Kasnije nastavlja se jedan period kad neposredno posle toga su krenuli i Balkanski ratovi i Prvi svetski rat, tako da su na teritoriji naše grade okolini boravili Bugari, Nemci, Austrijanci, i onda su mnogi od njih bili i ranjavani u toku rata i lečili su se upravo ovde u Vranju. Tako da su i oni imali potrebu da se bave tenisom i pravi taj, po svim standardima, prvi taj teren u gradskom parku gde kreću da igraju tenis. Sad već naši klinci, već malo podrasli, koji su već upoznati sa ovom igrom, a pre svega Marko Avramović, javlja mu se želja da se jedan klub otvori, u tomu pomaže muž, odnosno on mu dođe zet od njegove sestre, Jovan Jovanović Lunga, i onda obezbeđuje sredstva i rekvizite i pravi se taj prvi klub u našem gradu 1924. godine, i kažem, ti klinci su kasnije postali igrači i postoji vrlo solidni i dobri igrači, tako da se Vranje takmičilo u Saveznoj ligi tadašnje Jugoslavije. I još nešto što je onako lepo i značajno, da je 1954. godine grad Vranje obeležio 30 godine postojanja tenisa u našem, klubskog postojanja tenisa u našem gradu, tako da su bili na tom turniru veoma kvalitetni igrači iz Srbije, iz Jugoslavije, tadašnje Turske, Grčke i Egipta, tako da je to, kažem, bio odličan turnir. Nastavljaju i kasnije da se takmiče i da se bave tenisom, i to su, kažem, nešto što je onako zabeleženo i zvanično kada je u pitanju tenis u našem gradu. Kasnije
se sa određenim pauzama, poteškoćama, kada je u pitanju i finansijska sredstva, klub je nekad radio bolje, nekada gore, nekada imao više sredstava, nekada manje, ali to neko onako nitako povežemo od, to je prepoznao naš gradonačelnik, zajedno smo se dogovorili da napravimo i da obnovimo te teniske terene, da tu napravimo jedan solidan, onako primetan teniski centar, što smo i uradili, napravili smo još potpuno preuredili one terene i sredili od šljake, ovamo ove teniske terene što su od betona, asfalta, potpuno im presvukli novom podlogom, najkvalitetnijom po svim standardima, i tu je sad DSM Akademija i mi ćemo ove godine obeležiti 100 godina teniskog kluba u našem gradu, i to smo planirali otprilike da bude u dva dana, i da prvi dan bude sve on kao jedna izložba. Tu će izložbu da pripremi, najveći teret je pao na naš arhiv grada Vranja, i to će biti otprilike negde na šetalištu, da to bude vidljivo, da što veći broj ljudi to može da poseti, da vidi i da isprati te istorijske činjenice. I drugi deo će biti, organizovat ćemo jedan turnir dole na teniskim terenima, bit će nekih još novina i znamenitosti, to nećemo sad da otkrijemo, sačuvat ćemo neke stvari kao iznenađenje koje će biti za sve naše ljubitelje tenisa, naše sugrađane sportiste, tako da ćemo i te neke iznenađenje koje smo spremili otprilike obelodaniti tamo otprilike krajem avgusta, tako smo planirali. Moram da kažem da ove istorijske činjenice koje ste izneli nisam znala i jako je lepo da ste nam ih ispričali. Verujem da su i naši gledalci uživali da čuju sve ovo o tenisu u našem gradu. A ono što je takođe osvanulo kao vest pre samo nekoliko dana jeste da ste zajedno sa gradonačelnikom doktorom Slobodanom Milenkovićem ugostili i južnokorejske tenisere u gradsku kuću. Tako je. Đorđe je jedan period svog života proveo u Kini, tamo napravio dobru školu tenisa, vratio se kasnije u svoj rodni grad i ovde, pošto smo napravili, kažem, solidne, odlične, vrhunske uslove da deca mogu u našem gradu da igraju tenis, Đole je samo ta neka poznanstva i prijateljstva koje je već stekao u Kini preneo ovde u našem gradu, tako da su ta deca sad članovi DS Akademije i učestvovali su na dva turnira u Nišu i u Beogradu, i sad će u Azerbejdžanu da se takmiče, vrati, kad se vrate kući, odnosno kad se vrate svojim kućama, sledeći turnir na koji će učestvovati biće u Azerbejdžanu i nastupaće i braniće klub, odnosno DS Akademiju grada Vranja. Oni su postali članovi našeg kluba. Lepo. Što me iskreno raduje, da će, ako samo da se nastavi, kažem, jednim kvalitetnim i upornim radom, i rezultati kasnije neće izostati. Lepe vesti dolaze i što se tiče održavanja manifestacije Vranjsko sportsko leto, koja je zaista zaživela u našem gradu i iz godine u godinu broji sve veći broj sportskih događaja. Uskoro predstoji biciklijada, tačnije tokom narednog vikenda, pa nam nešto i o tome recite. To je druga po redu, ako se ne varam, ispravite me ako grešim. Mislim da je, kad je u pitanju biciklizam i kao rekreativni sport, mislim da je to jedan od najzastupljenijih sporta u svetu i da se veliki broj ljudi bavi biciklizmom. Mi smo sve onako što više puta sam govorio o tome, da one kvalitetne programe i ono što mislimo da je zdravo, pre svega za decu, mi to podržavamo i osmišljavamo takve aktivnosti i pravimo na kraju krajeva takve manifestacije da bi se opet kod tih naših najmlađih sugrađana rodila ljubav prema sportu, prema biciklizmu, prema bilo kojim drugom sportu, ali kažem, to je zamisao lokalne samouprave da se takve stvari pokreću. To smo i radili prošle godine, organizovali prvu biciklijadu i na iznenađenje svih, onako svi smo bili na neki način pozitivno iznenađeni. Mi smo pripremili sve one prijave i što ide i majice, između ostalog, za negde oko 70 takmičara ili rekreativca koje će se prijaviti, i tu smo negde imali oko 120 rekreativaca prošle godine, pa na neki način nismo mogli ispoštovati sve sa tim nekim poklonima i ono što je grad pripremio. Ove godine smo spremni,
povećali smo sve te pokloni koje mislimo da damo tim našim takmičarima. Ovom prilikom ih pozivam da se prijave u što većem broju i drago mi je da će ove godine po drugi put za redom biti organizovana biciklijada u našem gradu. Ono što je dobro jeste da smo mi zamislili, prošle godine je to trajalo jedan dan, ove godine će trajati dva dana, zato što smo hteli da ispoštujemo baš ove najmlađe predškolce naše i da im napravimo jednu, i mlađe školarce, eto, do četvrtog razreda, da im napravimo jednu mini ciklijadu, to od robne kuće pa tamo do kraja ovog modernijeg dela šetališta, gde će oni voziti bicikle sa svojim roditeljima, braćom, sestrom i učestvovati, jednostavno biti deo ove manifestacije. A drugi dan će biti ta trka rekreativna za rekreativce i za one takmičare koji će dobiti onako solidne nagrade, drugi deo trke. Prvi deo trke se završava tamo u podnožju brane i to je malo onako blaža i pitomija staza, tako da neće opteretiti naše rekreativce, a ovaj drugi deo kad dolazimo do uspona, odnosno ispod brane, gde se brana gore završava, to je najteži deo staze i to će biti za ove takmičare i onaj koji bude najbolji, on će i dobiti i osvojiti određenu nagradu. Znači, za prva tri mesta obezbedili smo novčane nagrade, obezbedili smo kvalitetne one stvari koje mislimo da poklonimo, pre svega mislim na te majice, birane su onako pažljivo, kvalitetne su i skupe, mislim da to će svaki takmičar dobiti i obezbedili smo za sve sokove i sve ono što će upriličiti da manifestacija bude onako primerena i da sve to lepo izgleda tog dana. Pre nego što krenemo sa poslednjom temom razgovora, pitaću vas još nešto. Manifestacija Vranjsko sportsko leto se uveliko održava i nikad bolje nije organizovana u našem gradu. Da li ste zadovoljni kada se završi svake godine Vranjsko sportsko leto? Da li ste zadovoljni onim što ste učinili za sve građane? Pa ja u principu govorim ono što mislim, ja nikad nisam zadovoljan u pozitivnom smislu, ne, naravno ne negativnom, jer uvek mislim da čim se aktivno završi, ja tražim analizu, odnosno kako se kaže, evaluacija tih stvari koje su prošle, da ono što sledeće godine možemo da dogradimo i da bude neka novina. Sa druge strane, to vam na neki način je i uživanje, sve ovo što radimo kad je u pitanju Vranjsko sportsko leto, ljudi, deca vole sport, omladina voli sport, ljudi vole sport i to je pravo zadovoljstvo raditi one stvari kad imate povratan feedback, odnosno kad vam sugrađani i deca to vole. Nama je zadovoljstvo da radimo takve aktivnosti, da učestvujemo, da smo deo gradske priče koje može da obezbedi neke kvalitetne sadržaje našim sugrađanima, pre svega deci, tako da sam, na meni je čast i ponos i da sam deo te priče i da mogu na neki način, eto koliko god, da se odužim našim sugrađanima, a pre sve toga sam i školovan da radim ovaj posao. Sa druge strane, mislim da uvek može, ko je taj, koji god posao da radite, može uvek bolje za nijansu i da se neke stvari analiziraju, da to sledeće godine se malo nadogradi, eto mislim da kogoda je, pa da je u pitanju i vrhunski sportista, uvek može neki deo da nadogradi i na sebi kada je u pitanju bilo koji deo, da li je bilo koji deo, kažem, taktike ili tehnike, i tako i mi gledamo na te stvari. Mislim da uvek može bolje i uvek može da bude lepše. I za sam kraj, nešto što se danas dešava u našem gradu, tačnije u Skupštini grada, dolaze nam mališani iz Leposavića. Je li tako? Ne. Ne. I sve mesne zajednice koje čine Leposavić, ima ih 6 ili 7, birana su onako deca, ukupno njih 50-oro će nam danas biti, znači iz okruženja Leposavića. Tako sam to i zamisao, a to je opština Leposavić naravno. Ukupno će biti 50-oro dece kod nas, 26 devojčica, 24 dečaka, bit će sa njima 2 učitelja, 2 lekara i vozač. Meni, to smo prošle godine pokrenuli, mi sa Kosovskom Kamenicom imamo prijateljski odnos i odlazimo kod njih kada je ta njihova slava, car Lazar i carica Jelena, i onda smo na neki način stvorili taj neki dogovor
i taj neki, neku saradnju. U stvari, na moj predlog gradonačelnik je podržao da mi eto možemo toj deci da se odužimo. Kad smo bili prenosan gradonačelnik, naravno je dobio podršku da oni dođu u goste kod nas, odnosno da meni je zamisao ne samo u Vranju, nego u svakom gradu u Srbiji da ta deca ode, da vide svoju Srbiju, jer je Srbija Kosovo, Srbija je i Vranje, oni imaju jedan glavni grad, a to je Beograd. I oni to je potpuno isto, samo što su, hajde da kažemo, jedan deo Srbije gde se sada živi u teškim i otežanim uslovima i da kažem da oni trenutno nemaju slobodu kao i ova deca u ovoj drugoj Srbiji, ali se nadam da će doći trenutak kada će i oni živeti kao i sva deca biti, kada će Srbija biti celovita i kada će Kosovo biti srpsko i vratiti se ono šta je čije, da se vrati svome vlasniku. Tako da su ovo trenuci za njih teške, a mi smo tu koliko god možemo da budemo, da sve što god uradili mi za njih, to je malo. Mi smo za njih spremili određene poklone, oni će biti kod nas petak, subota i nedelja, u ponedeljak se vraćaju. Koliko god smo mogli aktivnosti i ono što više stvari da vide, videće. Pripremili smo, mislim da je onako dobar i primeren i kvalitetan program i ono što će oni sve to za tri dana videti u našem gradu. Obići će kuću oca Justina Popovića, oca našeg pisca Borisa Stankovića, obići će znači Narodni muzej, vodit ćemo ih u Zovrt, vodit ćemo ih u Vranjsku banju, obići će manastir Sveti Prohor, obići će našu gradsku kuću, vodit ćemo ih u pozorište. Tako da smo se potrudili eto da oni stvarno uživaju ta tri dana i da budu srećni. Sa druge strane, zahvaljujem se i na poverenju i na njihovim roditeljima. Eto, pustili su decu, to je za njih mala mini ekskurzija, verovatno oni više brinu nego mi kad imate slobodu i kad niste opterećeni, onda ste više onako zabrinuti, brinite o svemu, više nego u normalnim uslovima, tako da im se zahvaljujem na poverenju, da kažem, da ih pozdravim, da im se zahvalim što istrajavaju i što sad brane na neki način Srbiju doli, što brane svoje ognjišta i da im kažem na neki način, eto, neko floskulo ili kao da smo stvarno jedno i da im se zahvaljujemo na svemu što čine danas za Srbiju. A naravno, deci da priuštimo što veće zadovoljstvo i što lepši provod. To je baš lepo što ste nam ispričali i mi ćemo naravno pratiti sam događaj. Dakle, u 11 sati i 30 minuta, ako se ne veram, u skupštinskoj sali. Otprilike, oni su krenuli u 7 sati ujutru i ne znam koliko će se zadržati na granici. Ovde očekujemo njihov dolazak između 11 i pola 12. Tu smo da ih sačekamo i da kad nam stignu, obići će prvo gradsku kuću, odvećemo ih u veliku skupštinsku salu i posle toga idemo da se smeste u dom učenika i imaju ručak u 13 sati i kasnije ono što smo već rekli u redovne aktivnosti. A da, zaboravio sam, za 2-3 dana smo obezbedili besplatno da mogu da borave na bazenu i da se kupaju. Odlično, dakle prava letnja idila. Lepo će se provesti, verujem. I samo za kraj Većniče, da li su poznati datumi kada će se obeležiti stogodišnjica? Krajem augusta, ne znamo, zato što imamo to, zavisi od, kažem, to neko iznenađenje. Čekamo da imamo jednu zvanicu iz sveta tenisa i u zavisnosti od organizacije dogovorit ćemo datum i na vreme i blagovremeno obavestiti javnost o tome. Pa upravo smo imali jednu ekskluzivu, ali ne do kraja. Hvala što ste gostovali, što ste sa nama podelili sve ove aktuelnosti. Hvala i vama na pozivu i svako dobro vama i vašoj televiziji. Poštovani gledaoci, imali ste priliku da od gradskog većnika Nenada Đorđevića čujete sve što se tiče i samog jubileja, odnosno stogodišnjice postojanja teniskog kluba u Vranju, ali i o lepim dešavanjima koje će definitivno obeležiti današnji dan, a to je poseta Mališana sa Kosova i Metohije u naš grad.